I par si mi njih danas Rainbow Challenge, ako vidim kravu bio se završava, tako da ajmo mi da krenemo, ne bih volao odmah da je vidim. Hoću da kliknem drveta. Ej ljudi, evo je ovce. Aj, vidite što je prišan toliko. Možda si zamislio nešto. Ovo ja miniramo preživljavanje. A se znam. A jebem te usta, ko te napravima jebte. Jebote malo. Jebem ti. A, vrate, šalim se. Znači, vidjeli smo odmah. To je bilo to je nas video koje osjetite like, propađi se za još, ako želite nastavim, napišite mi neki želite u komentarima. Ćao!